Ciao, Josy. Ciao. Ciao. Dobrodošli na prvu finalnu borbu. Sada se borite po novim pravilima. Ogrlica za imunitet više ne važi. Svi dogovori, taktike i planovi koje ste imali padaju u vodu. Plemena više ne postoje i od sada se borite svako za sebe. Drugo mesto u današnjem izazovu nije dovoljno. Samo pobeda se računa. Samo pobednik će sebi obezbediti mesto u finalu. Da li vam je to jasno? Da li ste spremni za današnju borbu? U redu, pravila su vrlo jednostavna. Držat ćete se za 5 metara visok stup, koliko god budete mogli. Ako padnete, ispadate. Ko najduže ostane na stubu, postaje prvi finalista treće sezone Survivor Srbije. Da li vam je to jasno? U redu, spremite se za finalnu borbu. U redu, 3, 2, 1, finalna borba je počela. Kako je gore, Jelena? Odlično. Odlično? Moraš da najviše problema ima Goca. Marko se nije pomerio od kada je počela borba. Andrej i Katarina također. Gordana opet ima problem. Nikako da nađe taj pravi položaj. Šta smo mi u stvari na kraju shvatili? Šta? Da je nas razorilo, mi nismo imali dovoljno povjerenje jedni drugi. Oni su to iskoristili. Pod broj jedan
šta se desilo u startu. Su izgubili, nismo izgubili jednog, ali od starta je krenulo to. Jedini od starta krenuo da priča. Oni su svi shvatili su da mi nismo, da ne verujemo jedni drugi na toliko. I gotovo. Gordana ne može nikako da nađe položaj. Sada opet promenila položaj. I gotovo. Dakle, Goca prva ispada u današnjoj borbi. Još pet ljudi je u borbi za mesto u finalu. Goco, jesi dobro? Dobro, okej. Nisi mogla da nađeš položaj? Ej, patike su mi velike, ne, klizaju mi oko noge, znaš. U današnjoj borbi za prvo mesto u finalu Marko, Jelena, Andrej, Katarina, Toni. Igra postaje sve teža i teža, sunce nemilosredno prži. Jelena sada menja položaj. Jelena menja položaj sada, malo se umorila. Toni takođe. Popravlja svoju dosadašnju poziciju. Toni je promenio položaj. Sve teže i teže. Samo Marko, apsolutno od početka do sada miran, koncentrisan, kao da ga ništa ne dotiče. Ali nije lako. Goco, nisi mogla više da izdržiš. Nisam mogla se namestiti stvarno. Nakon pola sata borbe i dalje petoro ljudi u borbi za prvog finalistu. Marko je sada našao bolji položaj. Kako borba odmiče, tako sve teže i teže. Ali devojke se drže jako dobro. Katarina i Jelena. Toni je našao novi položaj, sada stoji. Nije samo teško biti na ovom stubu, teško je izdržati ovu neverovatnu vrućinu. Sada je i Andrej promenio položaj i on stoji. Dok je Katarina zaspala i bila na stubu. Andrej ima problema. Međutim, stabilizovao se. Jelena ima problema, sada pokušava da nađe bolji položaj i gotovo. Drugi takmičar koji ispada iz zadaće borbe je Jelena. Bravo, Jelo. Ostali su Toni, Katarina, Andrej i Marko. A jedno je mesto u finalu.
Katarina drži ritam sa muškarcima. Potpuno je koncentrisana. Sad ćemo da vidimo koliko će ko izdržati. Marko, koliko je postalo teško? Evo, noga mi otkazuje. Pokuša da odmaraš noge. Katarina, svaka čast. Zaista se boriš lavovski, to si dokazala više puta. Danas ponovo. Andrej sada menja položaj. Pokušava da nađe, ali proklizava. Da li je teško, Andrej? Jeste. Si našao sada položaj? Ne. Zaću. Je li sada bolje? Nije. Toni! Si zaspao? Toni je potpuno koncentrisan. Vodi računa, brate, jedan kad kreneš dole, ne možeš se vratiš dole. Vodi računa. Sigurno je jedan od najvrelijih dana u Survivoru. Možeš, pa le. Andrej ponovo menja položaj. Katarina se nije pomerila već 20 minuta. Toni takođe u dobrom položaju. I Andrej. Treći takmičar koji je danas ispao je Andrej. 45. minutu današnje borbe. Svaka čast, Andrej. Bravo, Mire.